12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Pobednički tim osvaja ček na 1.000.000 dinara namenjen Centru za zaštitu odojčadi, dece i omladine Zvečanska u Beogradu. Ko će kome zabiberiti, a ko kome posoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, vaš domaćin, Nikola Zekić. Ja sam i ja, Jeremija, prezivam se Zekić. Selo mi je Toponica, crvena mi dvokolica. Služio sam stari kadar, artiljerija. Šarmantan, nasmejan i uvek za pesmu raspoložen. Skroman i lepo vaspitan, ovaj Novosađanin popularnost je stekao kao pevač legendi. Nisam ja stvarno nikad maštao da ću biti gde jesam sada i to mi je ogromna čast i veliko zadovoljstvo. Do mesta na kome je sada stigao je zahvaljujući jednoj sevdalinki koju i dan danas rado peva. Grana od bora pala do mora, grana od bora. Imao sam sreću da dođem u Radio Beograd i položim audiciju kod moje drage i predrage gospođe Merime Njegomir. Ljubav traje ili ne traje, buk ne prestaje, jednom rukom sve uzima, drugom daje sve. Tako je, zahvaljujući poznanstvu sa Merimom, Nikola sigurno zakoračio na domaću muzičku scenu. I to ni manje ni više, nego kao pevač jedne od naših najdugovečnijih grupa. Nikola je super, za sada je vrlo pozitivan. Nama je to trebalo stvari malo da razbrda našu priču, koja je već u nekim ozbiljnim godinama, da nas malo podigne ovako, malo nas vremešnije. I to je jako dobro. Puni optimizma, veruje u budućnost i ja mislim da će on imati jednu jako dobru karijeru i posao legenda. Za sada se, reklo bi se, odlično snalazi, rame uz rame sa legendama. Ogromna odgovornost, pogotovo kad pevaš nečije stihove, a taj neko je pored tebe tu i deli sa tobom scenu. Taj neko je niko drugi do osnivač grupe i autor skoro svih pesama, Zoran Dašić Daša. Pune duha, pune energije, on stalno igra, pevuši, non stop peva, on peva u kombiju, mislim. Ne možeš ti baš pred legendama sve i svašta da pevaš, niti ti dozvoljavaju. Zato su na repertoaru uglavnom njihove pesme, kojima je Nikola za kratko vreme odlično ovladao. Kako se na sceni odlično snalazi, tako su i svi iz benda srećni i zadovoljni. Osim kada Daša, naravno, spomene njegov rock'n'roll i onda kaže, mali, nemaš ti pojma. Ima mali pojma i tekako, pa ne samo da dobro peva, već i igra isto tako. Za njim su ipak decenije folklora kojim je počeo da se bavi sa svega 3 godine. Majka me odvela u Savino selo gde sam igrao, gde su svi levo, ja na desno, gde svi desno, ja na levo. Uprkos tim početničkim greškama, Nikola je vremenom dogurao do zvanja soliste, koji se folkloraških dana seća sa osmehom. Mogu da se pohvalim da je folklor meni doneo najlepše uspomene, najlepše druženje, najlepšu muziku i darivao mi je 7 kumova. Naša ekipa iz folklora, nas 7-orica. Evo, Bogu dragom, hvala, sad smo svi kumovi jedni drugima. A darivao mu je i ljubav, jer je baš tu Nikola sreo ženu svog života. Bilo je jedno oko u kudu koje je sviralo flautu. Tog momenta kad sam je video, bukvalno najlepši pogled na svetu me osvojio i onda sam ja morao da dam sve od sebe da ja nju osvojim. I dao je, pa sa suprugom Tanjom dobio 2 dece, a pored skladnog i mirnog porodičnog života u Novom Sadu i obaveza u grupi, Nikola redovno nalazi vreme za rekreaciju, što mu je odavno u krvi, jer se nekada vrlo uspešno bavio kickboksom. Planiram da se vratim čisto kao amater kickboksu. On me stvarno čini nekako srećnim i ispunjenim, fleksibilnim i brzim. Pored sporta, mladi brzi Zeka ima još jednu veliku strast. Punih 16 godina svirao je harmoniku kojoj se i danas, kad god mu to obaveze dozvole, rado vraća. Harmonika mi je
mnogo pružila u životu. Harmonika me je delom naučila da pevam, naučila me je istrajnosti, naučila me je disciplini, naučila me upornosti. Momački život naučio ga je da se snalazi u kuhinji, mada njegov prijatelj Daša veruje da posljednjih godina ni uticaj supruge nije zanemarljiv. Ja pretpostavljam da ga žena naučila nešto ili naterala da nauči. Ima dve varijante, mislim. I dobrovoljno ili onako, što bi se rekao, po direktivi. Kako kuva vidjet ćemo, ali pre toga valja otići u nabavku, jel tako? Otići ćemo na riblju pijacu i tamo ćemo da uzmemo sve ono što nam treba za večeru. Nego šta? A, kao pravi Lala, Zeka na pijacu ide biciklom. Nadam se najboljem večeras. Tako da, dragi moji, mislim da ako ne budu najbolje ocjene, bit će sigurno puni stomaci. Dobro, Nikola, da vidimo mi šta nam je sve potrebno za tu tvoju vojvođansku večeru. Dobar dan. Ja sam kod vas video ovdje jako lep krompirić koji mi treba. Koliko ti treba i zašto ti treba? Pravo pitanje. Treba mi za paprikaš. E sad vi ćete mi pomoći da li beli ili roze, jel? Za paprikaš crveni, je bolji taj rozi, crveni. Taj rozi. A beli... sad, za šestoro ljudi mi treba, znači koliko to, kilo, dve? Za šestoro, pa jedno dve kile. Dve kile. Evo 2 kilograma crvenog krompira u ceger. Evo ga ovdje, na večeri kod. Tako je, na večeri kod legende. Krompir smo pazarili, možemo dalje. Šta je sljedeće? Dobar dan. Dobar dan. Kako ste vi danas? Evo, dobro, vi? Lepi sunčan dan, evo. Jeste. Pa bukvalno baš, stvarno nam je lep dan. Jeste. Treba mi za šestoro ljudi, otprilike malo sira i kajmaka, znači, da li po pola kila ili kilo, šta vi mislite? Hoćete pola kile jedno, ali... Može i tako, može pola kile sira i pola kile kajmaka. Jeste, jeste. Beli mrs, 2 puta po pola kila za šestoro gostiju. Izmereno, spakovano, plaćeno. Evo ga, 700. E, baš hvala, najbolje. Hvala vama i svako dobro želim. I vama isto. Prijetno. Sve najbolje. Doviđenja. Ajmo dalje, Zeko. Vidimo ovdje što se tiče rezanaca. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobite, dobro smo, dobro. Imamo rezance za supu, rezance. Recite mi, da. Testo sama. Aha, te široke. Evo, te široke jeste. Će mi trebati za onaj dezert sa rezanci sa makom. Prava vojvođanska poslastica. 2 pakovanja rezanaca za Nikolin desert. I to smo pazarili. Pozdravi se s gospođom pa da nastavimo. Živjeli, prijatno. Zeka je na brzaka usput kupio i začinsku mlevenu papriku, pa lagano krenuo do sljedeće tezge. Evo, izgleda da je našao jednu koja mu odgovara. Šta ćemo? Želeo bih, pošto pravim paprikaš, luka za 6 osoba, pola kili, kilu. Kilo. Nek bude kilogram, da. Nek bude kilogram i uzet ću jednu ovu vezu šargarepe. Znači ti navoli šargarepu. Si, šefe. Evo, šargarepica će u ceger. Luk prvo na vagu, pa na isto mesto. I, jel to to? Eto, koliko smo dužni? Poća čas. Nemojte tako, koliko je? Slobodno. Slobodno. Hvala vam, divni ste. Svako dobro i prijatno. Kuća počastila, Nikola ljubazno zahvalio i da vidimo šta sad traži. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, gospodine? Evo mi, dobro vi. A, baš je šareno. Onako, da, ima. Ali i zdravo. Zdravo. Daćete mi 500 grama maka. Stiže. Evo, mak izmeren. Ceger sada već dupke pun. Ako je to sve da krenemo? Izgleda da nije. Mora Zeka nešto i da zamezi. Nikola je vrlo ješan. Mislim, vidi se po njemu od 2 metra koliko je, mislim, to treba to nahraniti. To, ima tu materijala, što bi se rekla. Ima. Pa je domaćin na kraju pazario i probanu kobasicu. I konačno krenuo. Stvarno ću se potruditi da napravim mojim gostima nezaboravnu večeru. Kuvarica manje zbori da ti ručak nas zagori. Nikola, čuo si? Evo ga. Mislim da imamo sve što nam treba. Ako ti tako misliš. Mislim da će se sve pojesti, ali prvo trebamo da spremimo. Tako je. Prijatno, vidimo se. Vidimo se u Beogradu. Pevač legendi Nikola Zekić je kao treći domaćin svog tima SO spreman da večeras ugosti šestorku bibera. Kao što smo i rekli, evo nas u prestonici, u samom srcu grada. A evo ih i Pepersi, svi na broju, šetaju li šetaju.
Baš da vidimo kud su naumili. E pa dobar dan, dobri ljudi. Ćao, dobro. Ćao Zoki. E, ja sam Zoran Nikolić, novinar, turistički vodič i književnik. Sad vidite od mene šta vam najviše odgovara. All inclusive. Tako. Šetamo neobičnim uglovima Kosančićevog venca. I neću da vam pokazujem ono što je tipski, što biste očekivali, već neke čarolice koje će vas, čini mi se, prijatno ili neprijatno iznenaditi. Da vidimo onda prvu od tih čarolica. Sad, u stvari, nagradno pitanje jeste, ko je ovo kuće? Imaš ti neko za dvojku pitanje? Jeli, ona je za dvojku. Pa. Ona je tvoj opet ukro kola. Da, vidi, da, bravo. Da. Sve zna Cvetko, stručnjak. Djenka, lutao. Ne, ovo je kuća maratonac. Ovde su snimani maratonci. Remek delo domaće kinematografije. Upoznao sam gospodu koja je svoje vremena živela ovde i oni su nagledali snimanje filma kroz sa terase. Blago njima. Kažu, to je bila ekipa visokog rizika. U to ne sumnjamo. Sednu ovde uz neku rakicu i sad snimatelji čekaju, reditelj čeka, dok oni završe svoje i kažu, najčešće bi Bora Todorović rekao, ajmo ljudi da radimo, i onda su oni ustajali, nije bilo dublova. Znači, to su takve ljudine da je sve ono, kao da su ga doživjeli. I film je na taj način ušao u legendu i to se stvarno vidi, neprikosnoveno. Svaki detalj je valjda na svom mestu i zbog toga mi je to prilično žao što ova kuća nije imala i lepšu namenu, ali sam imao potrebu da podelim s vama ovo saznanje. A sad ćemo da vidimo još dve tačke koje meni lično mnogo znače. Jedna je ostaci biblioteke koja je tu srušena i onda vas vodim u beogradsko podzemlje. Ali, super. I to mi smo, moj prijatelj video ja, autori knjige Beograd ispod Beograda, mi smo jedini koji se hvala da smo iz podzemlja. Znači, drugi obično ne. Pa ajmo mi da vidimo kako to izgleda. Zoki je profesionalac, pa je ekipa jedva dočekala da krene za njim. Idemo i mi, ali do domaćina. A domaćin postavlja sto i naravno peva. Evo svećice tu. To smo upalili. Fale nam još kartice. Evo sada i njih. Nadam se da neće biti mnogo strogi, jer bio sam i kod Jece i kod Dekija. Nisam ja bio mnogo strog prema njima. Nadam se da i oni prema meni neće. Vidjet ćemo. Evo ga i Zvonce, kojeg se ajde. Ne mogu da kažem da se baš mnogo plašim, ali imat ću tremu, to je sigurno kad zazvoni. Samo opušteno. Da ima li radi? Radi. Samo što manje nek radi. E, za to ćeš da se obratiš gostima. Oni su i dalje u šetnji. Sa vodičem stižu do mesta gde je nekada bila stara narodna biblioteka. E pa, dragi prijatelji, ovo je jedno od najtežih mesta beogradskog stradanja. U ovom gradu su bile bezbrojne žrtve tokom ratova. Bili su to vojnici, civili, a ovo je stradanje duha. Drugi svetski rat počinje, bombardovanje Nemačko i plane biblioteka. Naša vojska je bila u priličnom rasulu, nisu evakuisali sve ono što su poželili da iznesu odavde i eto tragedije. Moj prijatelj Vanja Bulić, poznati novinar, još pravi jedno istraživanje interesantno i napisao knjigu o tome da su dva Volksdeutschera čuvali biblioteku pre bombardovanja, da su bili tu zaposleni, a da su onda odmah posle bombardovanja viđeni u nemačkim uniformama kako šetaju kroz grad. Što bi reklo da je vrlo indikativno i još uvek ne do kraja rešeno šta se zaista desilo. Jedna verzija je da je jedna zapaljiva bomba tinjala dugo na krovu, da niko nije ugasio. Druga da je to bio tobože direktan pogodak, ali i ova koju je Vanja uveo je vrlo interesantna. Slažemo se. E sad, još jedna tajna koja se krije ovde jeste priča stara 2000 godina, a to je da su prilikom rekonstrukcije istraživanja ovde našli temelje rimske vile i ostatke mozaika. Vila pre 2000 godina znači da je taj omaleni Singidunum bio vrlo interesantna varoš, a to je bilo vrhunac rimske tehnike i arhitekture, zato što imala podno grejanje i zidno grejanje. Pazite, pravite znači šuplje podove, imate veliku peć koja zagreva vazduh ispod vas, nešto naliko ono što danas koristimo, i ide kroz zidove. I to znači da je to bila neka ondašnja ozbiljna aristokratija. Zoki je prava enciklopedija. Pošto se na nas nastavlja ulica Kralja Petra, možda bi pomenuo besmrtno Kapora. On je pitao Evropljane, kada su nas 90-ih optužili za to da smo netolerantni. Onda je Momo legendarni pitao, dobro, a imate li vi možda ulicu kao što je naša ulica Kralja Petra? A ona spaja našu Savu i Belosvetski Dunav. Na početku je Saborna crkva, najvažniji saborni hram,
Na ukrsnici sa knez Mihajlovom bio je Pelivanov Han, tursko odmorište s nekim besplatnim pilavom, sa ovčetinom, besplatnim duvanom. A kaže, kad krenete na Dorćolsku stranu, prolazite pored jevrejske opštine i stižemo na kraju do Batal džamije. Pa je on pitao, gospodo Evropljan, imate li vi možda neku takvu ulicu kao što je naša ulica Kralja Petra, gde su sve konfesije miroljubivo i lepo poređene jedno s drugom. A sad predlažem da lagano krenemo stepeništem u Karađorđevu ulicu, gde postoji 15 laguma, od kojih ću vam tri pokazati ovog dana. Inače, vrlo pričljivi, Biberići kao pravi đaci poslušno kreću dalje. Taman da mi skoknemo do domaćina, da proverimo dokle je on stigao. Do table. Meni je upravo ispisao. Evo. Slušamo. Vojvođanska bašta je predjelo, glavno jelo je igrale se delije i maksimalno dobro, to će biti za dezert. Zanimljivo. A tako je i Nikolinim gostima. Zoki je pun interesantnih priča, a oni bi baš svako od njih da čuju. Prvi pokušaj leta s pravom težom od vazduha odigrava se 1841. godine. Iako je saborna crkva završena 1945. Zvonik je već napravljen i izvesni Kalfa Manojlo ulazi u istoriju. Tako što je napravio neka krila nalik Šišmišovim i počeo da se penje na zvonik s ambicijom da džipio dozgo. I sreće pa su ga videli ondašnji panduri i ukapiravši šta hoće da uradi, pa ispuste ga od dozgo. Ali Manojlo bude uporan i pronađe tada drugu najvišu zgradu u Beogradu, to je bila Đumrukana, carinarnica koja je stajala ovde i naš Manojlo uspije da se popne gore i ipak da ostvari svoj san i da džipi. Sreća pa je bio februar, a snegovi bili ozbiljniji nego ovi danas, tako da je napravio moćnu fleku, ali je preživeo i ušao u istoriju kao prvi čovek koji je pokušao da poleti s pravom težom od vazduha. Stvarno neverovatna priča. Ovo ni mi nismo znali. Kume! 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 A, živ je! Zdravo, kume. Vodim ti specijalne goste danas. Ovo je moj kum Goran i on će biti danas zajedno sa mnom domaćin. On je već ovde 15 godina i nadgleda ovaj deo. Pa idemo da se ušunjamo. Izvolite. Pepe Siće sa Zoranom i kumom mu Goranom u beogradski underground. A Nikola na terasu. Izgleda postaje nestrpljiv. Neće oni još. Tek što su sišli ispod zemlje. Prvo da objasnimo šta su lagumi. Lagumi su veštačke pećine. Kada su naši stari trgovali, a bili su dobri trgovci pre 2 ili 3 veka, negde je trebalo čuvati robu kojom trgujete. Nemate ni frižider, ni hladnjaču, ni zamrzivač. Najbolje je bilo pod zemlju. Drugo, železnica nije postojala pre 150 godina. Drumovi su bili nesigurni zbog hajdučije. Najbolji vid trgovine je bio rekama. I evo je reka ovde tu blizu, dakle i cela ova padina Podno-Kosančićevog venca u stvari je prepuna laguma koji su nekada imali tu trgovačku namenu. Kao odličan poznavalac ovih podzemnih pećina, Zoran i njegov kum Goran su radoznale i već zadivljene peperse poveli dalje u obilazak. Ono što je meni bitno jeste da je ova magija Kosančićevog venca, okruženja saborne crkve i podzemlja ispod njega, eto jedna čudnovata cilina koja vas je vidim obredala. Jedno pitanje me to interesuje, izad nas saborna crkva i dva stabla stoje na ulazu gore, muško i žensko, dva primjerka tise. Jeste. Znači korenovi su tu negde oko nas. Da, one je žilavo drvo i eto, zaista smatruju ih među najstarijim stablima u Beogradu. Ima još nekoliko interesantnih, kod Miloševog odnaka postoji stari platan. Bila je ideja kneza Miloša da otkupi, mislim, 80 ili 90 stabala i kada su iskopali sve rupe i popunili park, jedan im je mladica preostala i bacili su je u Krečan. Najkržljavije. Ali bacili su je u Krečanu, očekivajući da će tako i da se osuši. Međutim, eto, iz toga ona počinje da niče i napravi najveću krošnju koju Beograd... Ali ima i logike. Jer je zatrpana Krečana i to je bio idealni uslovi za... Majstora se raširi jednako. Zna stručnjak. Ja volim da mnogo učim od svojih čitalaca. I moj otac ume da kaže, divna izreka, nije nam Bog zalu dao dva uva i jedna usta. Mnogo teže je čuti nego reći. Tako da koristim priliku ja da naučim nešto od svojih drugara. Od Dekija čovek stvarno svašta može da nauči. Nego drugarima je već vreme za pokret.
A i domaćin ih vidjeli smo željno čeka. Hoćemo li jesti? Evo, gladni smo, gladni ja smo. Ja sam mrtva. Ubele smo od šetanja. Što bi rekao Štimac, da. Ja sam gladan. Ajmoj, da će pek, hvala. Izvolite, kolega. Ja, hvala, kolega, divni ste. Pravi gospodin. Sve je ovde super i na svom mestu i mislim da dolaze. U pravu si, njih je teško ne čuti. Gladni smo, gladni smo. Shvatili smo. Kulturno uvek pozvoniš jedan put. Ajmo domaćinu. Jesi sokole moji. Evo ih veseli biberići. Divan momak, vidi se da je sa manirima, kulturan. Lepo nas je dočekao, onako topao je. Pa dobrodošli, dragi gosti. Meni je velika čast da vas ovde ugostim. Naravno, spremio sam jedan meni, ovako jedan, ajde kažem, sažet. Predstavi ga. Za predjelo sam vam spremio Vojvođansku baštu. Igrale se Delije, to je onako moja, naravno, pesma iz detinjstva, ali i glavno jelo i maksimalno dobro. To će vam biti onako maksimalno dobro za desert. Nazivi jela su bili donekle zagonetni, ne baš do kraja. Ko je ovo cvet tamo, pored? Ne bih znao. Iznenadio me pitanje. Ne zna, naučit će. Na, počinje, pravi salata. Guacamole se pravi od toga. Avokado. Evo drugo pitanje. Ajde, dopevamo Igrale se Delije. Eto može. Igrale se Delije. Na sred zemlje Srbije igrale se Delije, na sred zemlje Srbije. Sitno kolo do kola vilo se do Stambola, sitno kolo do kola čulo se do Stambola. Evo ga, ovo je bravo. Horski, bravo. Pošto on stalno nešto pita, moram da kažem, ako pošto nam ti pripremaš, mi smo i tebi pripremili jedan prigodan poklon. Jeste kesa veća nego poklon, ali izvoli... Da. Al poklonu su zube nepeda. Naravno, u stvari ima veze sa zubima, lepo si rekla, da. Da vidimo šta ti je to Najda u ime ekipe doneo. O, pa da, pa bravo. Dobio sam ove boksersku rukavicu, jer sam trenirao kickboks baš dugo vremena, i ovaj gumu za zube. Pevač mora da se, kad se nasmeje, da bude to... Zubi kao Dukati. Misliš biseri? Ovo je pravi poklon za mene i stvarno mi je bilo jako drago. Hvala vam, dragi moji. Idem da vas onako ugostim kako dolikuje. Ajde, budite jedno, malo strpljivi. Mi smo gladni. Može. Hvala, hvala. Ja sam gladan. Što bi rekao Đorđe Čvarkov, advokado, to raste u Japanu. Sad će deki sve da vam objasni. Dve, tri čačkalice ovako u čašu staviš i za 20 dana nikte. I veoma brzo poraste. I dalje nisam shvatila kako se zapravo ubadaju te iglice i čiodice, kako se sadi zapravo avokado i kako može lepo da nikne. Ljudi, to nije ništa teško. Znači, uzme se jedna čaša, sipa se voda, uzme se, ne znam sad da vam pokažem, to je veliko seme i izbuši se. Znači, četiri čačkalice i staviš da dodiruje onu vodu u čaši. I to za jedno 15 dana krene... Mali avokatić. I uopšte mi je jasno šta tu nije bilo jasno. Što je dobro, čovjek je u tom poslu, ono, mada opet pričati toliko o svom poslu, to isto kako bi ja sad pričao po cijela nosu, kako pevamo, kako sviramo, kako je to... Ali dobro, takav je čovjek, nezameren, ja se samo malo šalim na tu temu. Ono što sam rekao da ću i ono jedno jedino cveće što imam da bacim kroz prozor. Živjeli ljudi, ajde popijemo, nešto, evo. Živjeli biberići, živjeli. Stiže vam Vojvođanska bašta. Svašta tu ima. Crni luk, sir, slaninica, paprika, suvo voće. Stiže sad i čeri paradajz. Dodajemo malo kobaje, malo više. Možda neko voli više. Sigurno. Evo ga, uzimamo kajmak. Poprilično kajmaka. I idemo, malo ćemo staviti, da začinimo malo belog luka po slaninici. Bar, ako ništa, da poprimi taj malo šmek, ipak i to Vojvodina. Tako je. Ova moja vojvođanska bašta, mislim da će da zadovolji njihove ukuse. Verujemo da hoće. Mezetluci, beli mrs, voće, povrće, sve po redu. Nikolina vojvođanska bašta je lepo servirana, a sada već i poslužena.
Evo ga. Lepe čaše baš. Izvoli, Nemanja. Hvala, i nadam se da ćete uživati. Mislim da je baš onako baš šarenolika. Ali ono sve izuzetno jako počev od one slanine, sira kajmaka, kobasice, one luka. Svaki tanjir ide muzika. Domaćine, čuo si. O jelo, jelo, jelo. Bože. O jelo, jelo, jelo. O jelo, jelo, jeleno, ne gazi seno košeno. O jelo, jelo, jeleno, ne gazi seno košeno. Uživajte, dragi prijatelji. Odmah me je kupio pesmom o jeleni, naravno, stvar. Naravno, svi u glas pevali, pa isto tako svim silama krenuli na predjelo. Svako je našao nešto po svom ukusu. Tanjer je bio lepo obogaćen vojvođanskom hranom. Jedino što je falilo i jedina moja zamjerka jeste što nije bio kulen. Umesto kulen, naravno, bila je ta lepa, interesantna domaća kobasica. Što je istala kobasica domaća? Mogu da pitamo? Nije divlja, sigurno. Znaš, kod nas kad mi kažu... Može da bude i divlja. Kao probaj, kaže, jagnje domaće. Pa nema divlje jagnje. Isto kao i ovo, je tako? Stručnjak, sve zna. Jedino ako karakteru nije malo onako. Meni skroz ide dobro ovo suvo voće sa slaninom. Zanimljiva kombinacija. Bio sam siguran da je to nešto sa tog područja, da je ima kulena nekog, neke slanine dobre. Ono, nisam očekivao baš beli luk, šljive nisam očekivao. Da čujemo mišljenje. Čije, Nemanja? Pitamo gazdu. Šta pitamo? Za mišljenje? Da. Da li ide crni ili beli luk u slaninu? Obavezno to da pitate. Ajde, Nikola, tražen si. Samo hrabro, pruži korak. Svako lemoj. Evo me. Kod tebe, tamo ispod kraja. Da? Uz slaninu. Šta ide, crni ili beli luk? Kod mene beli. E, ja sam to. A vi? Isto. Beli. Ja isključivo jedem beli. Luk nisam jeo, pošto sam očekivao da me neko poljubi, ali izgleda neće. To kući čekam da dođem, pa će neko da me ljubi. Gledam Dejana, on slatko jede. Svi jedu, ja odmah daj, pojedem svoj luk. Ja kažem, daj meni malo tog tvog luka. God sam mi maznula luka. I to bi bilo čudo, ja pitam, je li ti kad pevaš jedeš luka? Kaže, kako da ne. Nadam se da vam je i kobasica onako tek kad je progutati, onda osjetite malo da žali. Sad ja, da. Ja se nadam da svi ove volite, tako da... Volimo. Volimo sve. Super. Vole oni sve. A sad ćemo da vidimo i kako je Nikola sve to pripremio. Imamo slaninicu, imamo kobaju koja je onako baš specifičnom ukusu. Imamo naravno crni luk, sir kajmak, imamo šeri. A imamo i papriku, koju naravno uz pesmu prvo seckamo. Za paprikom stiže i slaninica. Pitanje ne želi odgovor da zna. Sjaj od plamena, a potom i kobasica. Crni dim sagoreva, danas ponosna, sutra možda slomljena. Bravo. Za predjelo mislim da je to to. I eto, stavit ćemo neki lovorov list i možda malko belo luka, čisto onako da zamiriše, nećemo sad da preterujemo. Eto, tako se Zeka junački pomučio oko ove vojvođanske bašte. Sad se muči pored stola. Dejan ne prestaje sa pitanjima. A koja je razlika između ovaj kulena? Koji može da bude? Ima slovački i koji još ima? Može i srpski kulen da bude, što i crnogorski. Koja je razlika? Ne znam. Ja znam. Pa stavljaju Kim, između ostalog. A nisam tebe pitan. Slovački. Te pitam. Evo, čoveka. Pa pomogu. Pa dobro, ja sam iz njegovih krajeva. Molim te. Ti si u mojoj našoj ekipi. Pustite sad to, mi smo zemljaci. Negde melju meso, a negde ga seckaju. Na krupno. Možda mi jesmo najstariji, deki i ja, Dejan and Dejan. Ali smo ona najnemirnija deca. Pa dečko je bre za pevanje, nije on, mislim, ovo je super. Dobro, ali dobro, potvrdio. Ajde, nađi nas neku vojvođansku, a? Pošto iz vaše kraje. Čuj, da li zna. Već odavno spremam svog mrkova da se krenem kasom od miline. Da obiđem staze, staze svog detinjstva, za salašom želja da me mine. Da obiđem staze,
staze svog detinjstva, za salašom želja da me mine. Da te nema, treba ti napraviti. Eto, hvala. Zeka je zaslužio aplauz na otvorenoj sceni i požurio nazad u kuhinju. Ne idi bre, čoveče, pesma sve rešava. I kad je teško, tu je pesma. Tako da, nastavit ćemo u tom ritmu. I gosti nastavljaju u istom ritmu. Jedu, ne prestaju. Počistila sam kobasicu i kajmak. Kod mene toliko. Kajmak je bio fenomenalan. Ja inače volim kombinaciju onu, slanina, suva šljiva i kajmak. Baš po mom ukusu. Predjelo, pa predjelo, pa bilo je, predjelo. Predjelo je bilo i evo prošlo. Vreme je za glavno jelo. Uuu, što je lepo. Paprikaš, još se puši. Sipa Zeka, ozbiljne porcije. Posućemo malo sa zelenišom. Peršun kao dekoracija i reklo bi se da je to to. I glavno jelo je gotovo. Gotovo, servirano i može na sto. To je taj Nikolin paprikaš pod imenom Igrale se Delije, koji je Deki odma dočekao s pitanjem. Da mi reci, evo kokoška. Da, jeste, naravno. Stručnjak je oduševljen. Dobre. Zašto za glavu? Niste ni probali ili za glavu? Ali Sokole moj, kad zoveš nekog gosta, neću, mislim, vidi. Da. Ti si dobar domaćin. Lepo izgledaš. Ali. Da. Ali? Kokoška ne može da bude glavno jelo. Šta ali sad? Pilet je svakodnevno jelo. To jedu kosači i ovi orači. Pa za snagu, goste. Jel tako? Za ja snagu. To zbog tebe. Da znaš, sutra kad zoveš nekog goste, ne može. Ne morate vi zbog mene, ja sam dete sa njive. A kad te pozove nekog goste, ja sam to rekao već milijon puta. Znači, kokoška ne može da bude glavno jelo. Pa na tom vidim po izgledu da je odlično. Sam da probam. Eto, probaj. Lepo miriš. Ja ga dugo da. Nisam jela i ovo je sad zaista da. Za mene ekskluziva. Dugo ga nisam pravila, moram priznati, tako da je meni bilo kao neko ekskluzivno jelo. Trenutak je da počnemo da jedemo. Prijatno. Hvala. Ne zameriti si dobar domaćin. Nemoj ti mi zameriti na nečemu. Šalimo. Ti si mlad momak, na pravom si putu. Da. Ja moram da te koregujem. Da postanem nešto. Da, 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 da. A za jagnje ima vremena. Kao i za Nikolu, mlad je, naučit će. E, ljudi, ovaj Dejan čas pohvali, a onda, brate, verovatno ošine me kao da nisam tu, ko zna šta priča o meni. Sad ćemo da čujemo. Na Majkola, da, kokoško je sad padno kokšajde. Ukusno. Prijatno, prijatno, ljudi. Te nismo ni počeli, već zameramo. Kako je? Zameramo, je nismo ni počeli. Odlično je. Dobro, ali lepo je ovo skuvao. Ja generalno volim uvek kad mi neko drugi postavi i spremi. I meni je sve tuđe lepše nego svoje. Jako je bio ukusan paprikaš. Ovo je stvarno bilo jako ukusno. Yes. Nije ljuto. Zato nećemo zvocam. Vojvođa ne voli ljuto. Daj ljuto. Bar da rezi, bar da rezi. I još belog luka. Pa ništa, evo, mi smo hteli da te zamolimo, ako možeš da nam doneseš onaj najvažniji začin u svakom jelu. Da? Bez kog ništa ne može da dođe. I dobro. Taj začin daje pobednički ukus svakom jelu. Zavisi. On je najbitniji u svakoj kuhinji. I ne izaziva hipertenziju. Znači, to mora da bude da je so. To je dakle biber. Ne, pa hipertenzija, brate, ne može. To je dakle biber. Dakle, nam treba biber. Evo, momenat. Da. Ako ima šarandi, mi smo šarandi. Ali biber bez soli nije onda to potpuno. So nije zdrava, znači to su domaći četiri brle smrti, pet kopiva. Brašno, so. Evo, momenat. Jesmo kraljevi, a? Ma nema vas na svijet. Evo, stiže vam biber, a sa njim i so. Kad si već tu, znaš, svaki. Šta je sad? Sad, pa nemoj. Da kukurićemo. Imaš neku pesmu o papriku. Ajde nešto iz svog repertoara. Da. I šta ti voliš? Evo, dame neka bire, izvoli. Šešir moj. Ide. Šešir moj, šešir moj, na kosohe nosio bi, a mi ne da moj pozor. Šešir moj, na koso, hej, nosio bi, a mi ne da moj poso. Bio pijan ili ne, hej, prijezica moj kola zovu me, hej, bio pijan ili ne, hej, prijezica moj kola zovu me. Pijanica mangu plola zovu me. Vrlo, vrlo, vrlo dobar pevač. A, znaš što meni fali samo uz ovo? Pošto moram da pevaš. Šta ti fali, Najda? Meni fali malo kiseline, nekog sirća. Sirćeta? Da? Vidi južne pruge. Ocat, ocat. Ne kvari. Ja volim
tako neke varijante kao što su paprikaši da začinim sirćetom ili limunovim sokom. Ne, ali neko ostane tako odlično. Ali kako, daj mi recept. Odma. Evo recepta za glavno jelo. Ja sam se danas odlučio za paprikaš i to pileći. Da te vidimo. Sipao sam već ulje u šerpu koje polako se zagreva, tako da ajde da prionemo na posao. Na vrelo ulje ide seckani crni luk. Ovo je noć kao stvorena za nas. Osjećam moć, pobede slas. Posle par minuta, opet uz pesmu, u lonac stižu šargarepica i paprika crvena. Korak do sna. Malo ćemo dosuti još vode. Zaista malo. Evo ga. I šta ćemo sad? Sad ćemo uzeti meso. Malo piletine. Nju seckamo na krupnije zalogaje, pa će i meso sada da se pridruži povrću. Ova parča ili parčići ću ostaviti cele da mi se celi lepo raskuvaju. Za mesom ide i krompir. I on krupno sečen. To bi bilo to. Već gotovo. Sad ćemo malo to da promešamo. Promešamo pa dodajemo začine. Slatku mlevenu papriku, lovorov list, par komada. Kašičicu soli, potom malo bibera. Još malo promešamo i... Igrale se delije, nasred zemlje Srbije. Igrale se delije, nasred zemlje Srbije. Gde ode? Sitno kolo do kola, vilo se do Stambola. Sitno A, po vodu. Kolo do kola, vilo se do Stambola. Pesmu otpevali, paprikaš poklopili i to je sve. Za stolom ni blizu kraja. Nikoline porcije su baš obilne, ali se gosti i pored sitnih zamerki junački drže. Dejan posebno. E, najviše za oceo pogledaj, još jede i sve je omazao. Na kraju je bilo ukusno, jedno sam ja pojel sve. Deki pojeo, pa zvono predao Jeleni. Da vidimo šta je sad. Domaćine, tražen si. Evo, mora da je nešto da im otpeva. Možda će to biti, možda nešto drugo. Sad ćemo da čujemo. Neko me je zvao? Jeste. Kad bismo nas dve mogli ovakvu glas da te unisono pitamo. Naravno, izvolite. Ne bi živ bio. Pa ajde, ja ću probati da izdržim. Šta je slatkiš sa makom? Mako. Tako je, bravo, devojke. Što su Rezanci? Jesu, naravno. Tipičan vojvođanski dezert. Ja to obožavam i spremam ih uvek samo za badnje veče i to iz jednog razloga, ja ne mogu da se kontrolišem. Sad će desert, ali pre toga pesma. O, cuneta, zapevajte sve one pesme. Kako bi pevali da ste se najeli. Zapevajte sve one pesme stare. Evo, opet nešto po Dekijevoj želji, pa je i on sam pustio glas. Neka je, neka je, s drugim ona srećna je, neka je, neka je, praštam joj sve, praštam joj sve. Kolega, svaki čast. Ja ne znam zašto ljudi koji ne znaju da pevaju mnogo vole da pevaju, ali to je neko zlatno pravilo. Ima istine. Kako veš ono, u kafani punoj dima, ko nekada svega ima, i kelnera potrkuša, i šabačkih namiguša, ima cura i mladića, dobrih žena, dobrog pića, ali nema... On kad je pustio svoj prelepi glas... Nema više Cicvarića. Iznenađujuće loše. U kafani punoj dima, ko nekada svega ima, i kelnera potrkuša, i šabačkih namiguša, ima cura i mladića, dobrih žena, dobrog pića, ali nema. Samo bih zamolila kolegu Dekija da to više ne radi. Eto, toliko. Toliko za glavno jelo. Sada je već vreme za desert. Evo ga. Rezanci sa makom kao jedna od najpoznatijih poslastica Zekinog kraja. Evo ih sad i suve šljive kao dekoracija. Tu su i kajsije. I za kraj malo mrvljenih oraha. To je to.
Kao poslednji u ovoj vojvođanskoj večeri, rezanci sa makom, pojačani orasima i suvim voćem, pod imenom Maksimalno dobro, idu pred goste, zajedno sa Nikolinim komplimentima Dejanu. Ali ste ovo otpevali, svaka vam čast, ja ne bi mogao bolje. Mene sramota pevam, ja ne pevam. Jel da? Da. Možeš, da. Možeš nego ne. Ti se ne blagiraš, ne? Ne, posla ovako. Ja sam baš onako čuo. A fora je u tome da neko ko ne peva, da ima sluha i da lepo, onda šlepo peva. I da ima sluha za kafanu. Ali je fora da ima sluha. I to je tačno. A, Dejan peva fantastično. Otkucit, kako si to zaključila? Rezanti sa makom, tako? Tako je. To je ono zadnje, redom, ručak, one večera i sve, i na kraju rezanti sa makom. Jeste, rezanti sa makom. Nikad nisam imao ove, kako se zove, one, šta je ono, sa makom, one flekice ili neku test, kako se ono već zove. Zovu se rezanci, a sad bi već mogli da ih probate. Da vam fali šećer? Ovo treba da bude slatko, ono, dovde. Pa tražite. Ajde. Tako, a? Treba. Milica te zove, Zeko. Moram ići. Što se mora, nije teško. Milice? Pa znaš šta, pošto smo Jelena i ja iskusni iz tih krajeva, da, i znamo odlično kako treba ovo jelo da izgleda. Dobro. Konkretno u mojoj kući za svaku badnje večer mi jedemo rezance s makom obavezno. Dobro. Ali meni fali šećer. Šećera? Dok ne krcka pod zubima, to nije šećer. Stiže još šećera, pa da vidimo da li će vam sad biti slađe. Samo da naglasim da sam dodao još 750 grama šećera za dezert. Možeš ti da dodaš šećer, ali kad je nešto gorko, gorko je. Goco, šta je? 30. Nije to to. Meni je gorak. Goco, staviš gorak šećer, pa onda nećeš... Pa ne smijem toliko. Da se zamaskira. Da. One makarone su bile dobre i lepo su skuvane i sve, ali i mak je bio gorak. Pitali su u radio emisiji, kao znate, onaj točak gitarista. Moj točak. Onaj? Da, onaj. Da, Radomir Mihajlović. Sa čime štrudlu najviše voli, a ko nemamo pojma, ko kaže, on kao smak. Bravo, igra reči. Dobra, da li igra treba prevod? Ne, ovo je potpuno sve jasno. Dobar štos. Sad, evo, Goca izgleda ima neko pitanje. Idem da vidim šta je. Zeko, Božinovska te traži. Htela sam samo da te pitam ovo testo. Dobro. Koje je ovo testo? Jeste vi pravili ili... To je domaće testo sa novosadske pijace. Kao i mak. A sad ćemo da vidimo i kako je sve to zajedno spremljeno. Najvojvođanskiji, ajde kažem, desert koji sam ja ikada probao, koji ću pokušati da spremim i nadam se da će mi uspeti, a mislim da baš i nije toliko zahtevan, to su rezanci sa makom. Prvo ćemo zagrejati mleko. Jasno. A pesma? Čuješ da ritam te pita da zajedno idemo gore. I samo kreni tako, na vreme. Uz pesmu u mleko ide mak. Malo se promeša, pa se doda vanilin šećer i na kraju činija kristal šećera. Totalno sam opušten i osjećam se odlično. Tako sve vreme pevajući, posle nekoliko minuta na vatri... Evo ga, i mak je gotov. Ovo mislim da je stvarno super, uspelo mi je. Voda je gotova, proključala, tako da sad idemo na rezance. Idemo. Na ovu ringlu sada stiže druga šerpa sa vrućom vodom. Evo ga ovde. Stavit ćemo rezance, celu činiju. Tako, lepo, lepo ovo meni ide. Fantastično. Nadam se da možete da vidite. Evo, gledamo. Šta bi? Oparih se, bre, ljudi. Pa pazi malo. Mislim da je to. Biće perfektno. A ako ti tako kažeš? Neki su, istina, već sve i pojeli. Kad pogledamo evo u Nemanjin tanjir, mislim, Nemanja, da je bilo, a? Nema šta. Ne bih pojeo sve da nismo sipali šećer, sigurno. Ali sam ovako smazao. Koleginice, kako vam nije bilo žao da ostavite to malo? Pa to se femkam. Cokolje, tako nisam. To se femkam, kao vodim računa o liniji. Hvala, kolega. I ja... Ja nemam meru kad su u pitanju rezance s makom, ali zaista. I zato ih spremam samo jednom godišnje, jer ne znam, stvarno ne znam šta je da ostavite. Mislim, sam prvi put jeo ovaj kacmak. Da. Mi za badnje veče uvek. Malo sam se štekalo da mi ne pocrne zubići. Više bi me legao neki gulaš preko onih makrona, normalno da nema onih crnih bobica od maka. Nekima baš po volji, nekima baš i ne, tek ocene da upisuju moraju svi. Gosti od 1 do 5 boduju sva tri jela pojedinačno, ocenjuju trud domaćina kao i opšti utisak čitave večeri.
Tim koji na kraju bude uspešniji će, kao pobednik, nagradu ček na milion dinara uručiti Centru za zaštitu odojčadi, dece i omladine u Zvečanskoj ulici u Beogradu. Ekipa je divna, meni je bilo jako lepo sa njima i nadam se da je njima sam. U svaku novo jelo i piće je došla i pesma, što je, morate priznati, retkost. Ekipa Biber je svoj zadatak obavila, pa kartice evo idu u kutiju namenjenu Zekinom timu SO, koja, podsjećamo, do svečanog otvaranja u finalu ostaje pod ključem. Sad još samo da vidimo gde vam je domaćin. Evo me. Evo tebe, evo njih. Hvala vam što ste bili moji gosti i evo mogu da vam najavim da, pošto ćemo uživati uz pesme grupe Legende, nadam se da će moje kolege i saborci sad uskoro stići, da malo i zapevamo, da ovo začinimo. A čuo sam da Milica jako voli grupu Legende, tako da evo pozivam je da ona sledeći put bude domaćin. O, bravo, može, hvala, bravo. Nikola, može, može. Milica. Milica je sveznalica. Potrudit ću se da napravim jednu dobru, šarenu večeru i nadam se da će tim SO biti zadovoljan. A sada... Grupa Legende za vas večeras, da vam upotpunimo doživljaj. Prava ekskluziva za goste. Ajde, Sokole, da čujem. Ne pitaj što se svako jutro budim umora. Ne pitaj šta u srcu krijem, što sam uvek sam. Ne pitaj ništa, ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Od kada me nema u srcu tvom, ne pevam jer nemam tvoj. Ja to stvarno, što možda čudno zvuči, obožavam da slušam tu tradicionalnu muziku i taj stil koji neguju Legende. Kako svojom tradicionalnom večerom, šarmom i nenametljivošću, Zeka je sve simpatije pridobio i naravno pesmom. A grupa Legende je oduševila Biberiće koji su zaista uživali u ovom pravom mini koncertu. Ne pitaj što ti mladost dajem, što si porok. Svakom drugom tražim osmeh tvoj. Ne pitaj ništa, ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Od kada me nema u srcu tvoj, ne pevam jer Legende su mi večeras pružile podršku i naravno da to bez njih ne bi bilo ovako sjajno kao što jeste. Finale večeri je bilo spektakularno. Daša, moj prvi komšija, znači legenda. Šta više reći? Znači, kralj kraljev. Daj mi popravim ocene, a? Nema toga, deki. Mesec tinja nad sokakom, zvijezde zavodi. Dok koračam skriven mrakom, želja me vodi. Tu sam behar praodavno, tu si bila ti. Što sve nije zaboravno, što me zarobi. I tamburaši tiho svirajte, duši lek sami birajte, žarom pamet snagu prikriva i čeka trenda i sliva. Dajte samo malo sporije, svaka reč komu tuguka. Bože, kad se igra sporije, iz čaše gorkog čemera. Ajde! Ne može biti lepši kraj nego uz pesme divnih legendi. Tako da, onako, duša nam je bila potpuno opijena. Pevali smo i moglo je to još da traje duže. Baš su onako podigli atmosferu, baš je bilo lepo.
Žalio sam što sve prođe, što se otelo. A sad žalim što je ikad sve i počelo. Tu sam meha brao davno, tu si bila ti. Što sve nije zaboravno, što me zarobi. Nizale su legende svoje hitove, a prateće vokale Zeki posebno glasno su pevali Najda i Deki. Ja mislim da znam da pevam. A sada izgleda misliš i da znaš da sviraš. Nemoj, molim ti, nemoj, molim ti. A mogu, a? Samo da me slikaju. Ajde, pa slikamo. Da. Kontrabas, evo ja. Nisi miš, ali si blam. Blam. Bože, kad se igraš sporije, iz čaše gorkog žemera. Bravo, momci. Vidimo se za 7 dana na večeri kod Milice Gacin. Do tada, doviđenja.